Javni parking ispred zgrada na Telepu do pre godinu dana bio je dostupan svima. Situacija se izmenila kada je prema rečima onih koji žive u ulici Desanke Maksimović, neko od komšija samo inicijativno i nezakonito postavio metalne stubiće na parking mesta, odnosno prisvojio javnu površinu. Pre par dana u 8:30 smo se vratili sa posla i stali na obeleženo parking mesto gde je bio spušten stubić. I ujutru kad sam hteo krenuti na posao, podignuti su mi bili brisači oba i uvučeni retrovizori, koji kad sam pokušao da ih uključim nisu više radili. Znači, načinjena je šteta. Sad ja ne znam s kojim pravom se ti stubići postavljaju i zašto se ne reaguje da se to skloni. Ovo su javna parking mesta? Da, da, sve je javno. Znači, mogu ljudi sa grbavica dođu da parkiraju ovde. Ja sam lično zvala prvo saobraćajnu inspekciju da se reaguje. Oni su nas uputili na komunalnu inspekciju, gde smo dobili odgovor da treba više komšija da prijavi da bi oni odreagovali. Mi smo i sa komšijama na našoj profil grupi od grupe stanara pisali i apelovali da se uklone stubiće. Nema niko pravo to da radi. Gde su oni rekli da je njima investitor obećavao, da oni imaju pravo na to, ali kad smo proverili u komunalnoj inspekciji, nema niko rezervisano parking mesto, tako da protivpravno su stavljeni. U saopštenju koje smo dobili iz Gradske uprave za inspekcijske poslove, navodi se da na površini javne namene nije dozvoljeno neovlašćeno postavljanje urbanog mobilijara. Na licu mesta komunalni inspektor nije zatekao počinioce za koje je u ovom slučaju predviđena kazna od 25.000, 75.000 ili 150.000 dinara. Dva stubića u ulici Desanke Maksimović ispred brojeva 35A i 35B već su uklonjena, a u toku je postupak uklanjanja i preostalih nepropisno postavljenih stubića.